da li su i vama bake i deke pričale o njihovim događajima iz mladosti? Kada kažem događajima, mislim o nadprirodnim stvarima. Znate i sami da su u vreme naših baka i deka nadprirodne pojave bile intenzivnije nego danas. Ili možda grešim? Možda nas one samo posmatraju iz tame. Posmatraju i čekaju određen trenutak da se pokažu. Na svu sreću, te pojave ne može svako videti. Dok oni koji to mogu videti proklinju dan kada su se rodili. Zamolio bih vas da pre nego što poslušate ovu istinitu priču, proverite dan na koji ste rođeni. Verovatno se pitate zašto, ali to ćete saznati na kraju ove priče. Ova priča govori o jednom deki koji je proživeo mnogo stvari u svom životu i kojih se nerado seća. Zovem se Radmilo. U mladosti sam se bavio stočarstvom. Od toga sam živeo. Živim sam od svoje 11. godine. Roditelje su mi pobili Nemci za vreme Prvog svetskog rata. Sećam se tog dana jako dobro. Tog dana sam hranio svinje, dok su moji roditelji okopavali njivu preko puta naše kuće. U jednom trenu začuo sam u šumi iznad naše kuće pucnjavu i urlike, ali na stranom jeziku. Bio sam dovoljno veliki da znam da to nisu Srbi. Shvatio sam da su to Nemci, da opkoljavaju naše selo. Izašao sam ispred dvorišta i pogledao ka šumi. Ugledao sam rulju vojnika kako trči ka našem selu, a naša kuća im je bila prva na udaru. Roditelji su dotrčali do mene i sakrili me u senu iznad obora. Rekli su mi da ne izlazim šta god da čujem. Ležao sam ukupan u senu, pokušavao sam da čujem šta se dešava. Ubrzo sam začuo i dva pucnja. Znao sam šta se dogodilo. Vrisnuo sam od tuge i bola, ali u sebi. Znao sam da sam ostao bez oba roditelja. Nemci su ih streljali. Posle nekog vremena sve je utihnulo. Progovorio sam, ali nije bilo nikog više u dvorištu. Čak ni tela mojih roditelja. Ne znam zašto su i njihova tela odneli sa sobom. Pomislio sam, zar nije bilo dovoljno to što su im život oduzeli. A sada ko zna šta će uraditi sa telima. Par dana kasnije čujem od nekih ljudi koji su takođe preživeli. Čuo sam da su im tela odneta i ostavljena sa ostalim streljanim ljudima. Teško mi je bilo, ali morao sam da nastavim dalje. Makar zbog njih dvoje. Želeo sam da nastavim svoju losu. Želeo sam da postanem domaćin kakav je moj otac bio. Nekoliko godina kasnije sam se oženio, a ubrzo posle toga dobio i dvoje predivne dece, blizance, ćerku i sina. Posle svega što se izdešavalo, ponovo sam osetio radost u kući. Deci smo dali imena mojih roditelja. Zaslužili su bar toliko od mene. Decu sam vaspitavao kao što su moji roditelji mene vaspitavali, da budu dobri i vredni, da pomažu roditeljima kao što smo i mi našim pomagali. Inače, od svih poslova najviše su uživali da izvode krave na pašu. Znalo se, odvedu ih rano izjutra, a vrate tek pred sumrak. Ali
Jedne noći nije ih bilo u običajeno vrijeme. Zabrinuo sam se i krenuo po njih. Zatekao sam ih u blizini naše kuće, ali prebledele od straha. Upitao sam ih šta se dogodilo, ali nisu mogli da mi objasne, sem da su čuli nekakve glasove iza pomaganja u blizini gdje su krave pasle. Upitao sam ih gdje se to dogodilo, gdje su to izveli kravu na pašu. Rekli su mi u blizini starog mlina, nedaleko od našeg doma. Sutradan pošao sam do mlina da provjerim ima li nečeg tamo, da provjerim da li možda neko plaši decu. Možda se neko našalio sa njima, ali deca kao deca odmah budu preplašena. Sačekao sam noć pored starog mlina, ali ništa ne videh, niti čuh nešto čudno. Ali kada se okrenuh i krenu ka svojoj kući, osjeti hladan povetarac na svom vratu. U trenutku prošla me je neka neobjašnjiva jeza, a onda začuh da me neko doziva po imenu. Okrenuh se, ali ne videh nikoga. Pomislih, neko se ponovo šali, čim zna moje ime. Ali sljedećeg puta začuh ponovo dozivanje mog imena, ali glas nije kao prošlog puta, već prodoran i zastrašujući glas koji me je bez prestanka dozivao. Glas je dolazio sa svih strana oko mene. Nije mi bilo jasno šta se to dešava. Čujem glasove, ali nikog ne vidim. Pomislih da ovo nisu čista posla i potrčim ka svojoj kući. Nisam im ispričao šta sam čuo. Nisam želeo da ih plašim. Samo sam rekao da ne vode više stoku tamo. Nisam rekao zašto. Samo sam im naredio. Supruzi sam objasnio šta se dogodilo. Saslušala me i nije me prekidala. A onda mi je rekla nešto jako zanimljivo. Ispričala mi je nešto više o tom starom mlinu koji je nekada bio u vlasništvu njenog oca. Pričala mi je o tome kako je u to srećno vrijeme mlin radio jako dobro, sve dok na tom mestu nisu streljani meštani tog sela. Stotinak seljaka pokopano na jednom mestu. Može se reći da je to prava masovna grobnica. Dugo se pričalo da se na tom mestu dešavaju čudne stvari. Nisam verovao šta čujem. Šta mi to govori moja supruga? Ali nisam je prekidao, već iskolačenih očiju gledao u nju i sve što čujem od nje u neverici prihvatao, jer znam da govori istinu. Mlin je ostao ubrzo bez vlasnika i postoje vrsta spomenika streljanih seljaka, ali izgleda i mesto okupljanja nečastivih. Također se priča da ljudi koji prolaze ovuda mogu čak i vidjeti neke vrste entiteta. Ko će ga znati? Ali nešto me je nateralo da to proverim. Ne znam zašto, ali osjetio sam neku vrstu obaveze, da sam baš ja taj koji to mora vidjeti. Jedne noći, vraćavši se iz polja, odlučih da prođem pored mlina. Želeo sam da proverim hoće li ponovo čuti dozivanje svog imena. Ali to veče ništa se ne dogodi. Sve što sam te večere mogao čuti bila je mrtva tišina. Moram priznati da mi je laknulo. Pomislih, nema više onog dozivanja. Sve je to gotovo. Pa sam bio slobodniji
da se svake večeri iz polja vraćam baš tim putem, pored mlina. Već nekoliko večeri prolazim tuda, čak sam jedne večeri i odmorio pored mlina. Stigavši kući iz polja, zatekoh komšiju kako sedi u mom dvorištu. Zdravo, Radmilo. Zdravo, Aksentije. Kojim dobrom? Došao sam da te nerazumnog urazumim. Ne razumem o čemu to pričaš. Zašto da me urazumiš? Zbog čega? Znam ja da moraš da obrađuješ zemlju, ali te molim, idi drugim putem. Ne prolazi više pored mlina. Kažem ti ovo za tvoje dobro. Zašto? Zašto mi ovo govoriš? Ne razumem te. Znaš ti vrlo dobro zašto. Ja sam želeo da te upozorim. Na tebi je šta ćeš činiti. Ali ako ti zatrebam, potraži me i čuvaj se tog mesta, Radmilo. Moram priznati, zbunilo me je sve ono što mi je starac Aksentije ispričao. Izgleda da znam mnogo više o tom mlinu nego što iko od nas može znati. Ali nisam želeo mnogo razmišljati o tome što mi je on govorio. A ja sam nastavio prolaziti pored mlina, ali sada sa nekom dozom straha. Imao sam osjećaj kao da me neko posmatra. Ne znam, možda je to bilo sve samo u mojoj glavi zbog Aksentijevih reči. Sljedeće veče je bilo i posljednje veče da sam tuda prošao. U povratku iz njive sedoh pored mlina da se odmorim i da predahnem. Sedeći naslonjen na zid mlina, začuh pucketanje grančica. Pogledah oko sebe, ali ne videh nikog. Počeo sam izgovarati, ima li koga? Ali odgovor nisam dobio, već onaj hladan povetarac i ponovo dozivanje mog imena, kao da mi stotine glasova govori istovremeno. Hitro ustadoh sa zemlje i potrčah niz brdo. Ali tu sam imao šta videti. Više desetine ljudi ide ka meni u belom i dozivaju moje ime. Par trenutaka kasnije začuh muziku i veselje tih istih ljudi. Dozivali su me u kolo da im se pridružim. Počeo sam da vrištim i da dozivam u pomoć. Prolazili su pored mene. Tela su im bila iskasapljena, lica krvava. Užasan prizor. Pomislio sam da ću pasti od straha, da mi srce neće izdržati. Ali uspeo sam stići do svog doma, gde sam od svog tog straha i stresa pao na zemlju. I sljedećeg čega se sećam, bilo je da ležim u krevetu, a pored mene supruga i moja dva deteta. Supruga je znala da se nešto dogodilo. Nije me ništa pitala. Bilo joj je jasno. Rano ujutru odlučih da posjetim Aksentija. Želeo sam odgovore, a on će ih imati sigurno. Na putu do njegove kuće razmišljao sam o svemu što se dogodilo. Mozak jednostavno ne može da prihvati da se to dogodilo. To je bilo strašno i neopijašnjivo. Svi ti ljudi u belom, sva ta muzika, unakažena lica, tela. Unakažena tela tih ljudi. Voleo bih da mogu da zaboravim taj prizor, ali znam da ću ga nositi dok sam živ. Jer onako nešto se ne zaboravlja tako lako, već ostaje urezano u svoje pamćenje. Stigavši do
Aksentijevog doma, pokucah na vrata. Otvorene, uđi Radmilo. Uđi, momče. Pomaže Bog, Aksentije. Bog ti pomogao, Radmilo. Pomogao ti je čim si danas ovde. Zar ti znaš šta mi se dogodilo? E, momče, momče. Ja sam te i upozorio. Upozorio sam te, Radmilo. Na tebi je bilo. Hoćeš li to poslušati? Šta bi ono? Sva ta lica, muzika, toliko ljudi. Ali kao da nisu živi. Izgledaju unakaženo i strašno. Jako sam se uplašio, starče. Nisam znao šta da mislim tog trenutka. Naravno da izgledaju tako. Zato što i nisu živi. Ali kako je to moguće? Kako možemo videti nešto ako nije stvarno? Postoji li objašnjenje za to, Aksentije? Postoji. I pažljivo slušaj ovo što ću ti sada ispričati. Pre mnogo godina, na mestu gde se nalazi sada mlin, bio je logor. Ujedno i mesto gde su Nemci preseli svatove i sve ih pobili. Otuda i priče o tome da ljudi u kasnim satima čuju muziku, ali neki čak i vide sve te svatove. Ono što se dogodilo tebi pre mnogo godina, dogodilo se i meni. Imao sam tu nesreću da ih vidim. Dozivali su moje ime i nudili mi vino iz balona. Terali su me da nazdravim mladencima. Sećam se jako grozno, jako grozno. Vino je mirisalo na krv. Ali nisam to uradio. Nešto mi nije dalo. A onda ugledah sva ta lica, svi ti ljudi. U stvari, nekada su bili ljudi, sada više nisu. U to si se i sam uverio, Radmilo. Ono što si ti video one noći, to ne može svako videti, momče. Priča se da mogu videti osobe koje su rođene 7. dana u nedelji, ili ti prosto rečeno u nedelju. Ja sam rođen u nedelju, isto kao i ti. Zato smo i videli to što smo videli. Na našu žalost. I ko zna šta ćemo još videti, jer rođeni smo da sve što vidimo prepričavamo našim bližnjima. I to će se prenositi sa kolena na koleno. I od toga se ne beži, momče. Gde god bili, oni će nas pratiti zauvek. I čekaće pravi trenutak da se pokažu, da nam promene život za sva vremena. Nismo mi to birali, već je tako moralo da bude, zato što je nedelja dan za naše kajanje, jer smo se baš tada rodili. Želim da vam se zahvalim što pratite kanal Sasvim natirodno. I valeo bih da proverite dan na koji ste vi rođeni. I ukoliko je to nedelja, očekujte ovakve stvari u životu. One će vas pratiti sve dok ne dođe taj trenutak kada će se pokazati ispred vas. I znajte, ako se to dogodi, trčite i ne osvrćite se, jer ko zna šta sve možete videti, zato što ste rođeni u nedelju.